A Isus pre Pashe na 6 dana dođe u Vitaniju, gde beše Lazar što umre, koga podiže iz mrtvih. Onde mu pak zgotoviše večeru, i Marta služeše, a i Lazar seđeše s njim za trpezom. A Marija, uzevši litru pravoga narodova mnogocenjenog mira, pomaza noge Isusovi i otre kosom svojom noge njegove, a kuća se napuni mirisa od mira. Onda reče jedan od učenika njegovih, Juda Simonov Iskarijotski, koji ga posle izdade: zašto se ovo miro ne proda za 300 groša i ne dade siromasima? A ovo ne reče što se staraše za siromahi, nego što beše lupež i imaše kovčežić i nošaše što se meteše u njega. A Isus reče: ne dirajte u nju, ona je to dohranila za dan mojega pogreba. Jer siromahi svagda imate sa sobom, a mene nemate svagda. Razume pak mnogi narod iz Judeje da je onde, i dođeše, ne samo Isusa radi, nego i da vide Lazara kojega podiže iz mrtvih. A glavari sveštenički dogovoriše se da i Lazara ubija, jer mnogi njega radi iđahu iz Judeje i verovahu Isusa. A sutradan mnogi od naroda koji beše došao na praznik, čuši da Isus ide u Jerusalim, uzeše grane od finika i iziđoše mu na susret i vikahu govoreći: Osana, blagosloven koji ide u ime Gospodnje, car Izraeljev. A Isus, našavši magare, usjede na nje, kao što je pisano: ne boj se, kćeri Sionova, evo car tvoj ide sedeći na magaretu. Ali ovo učenici njegovi ne razumeše pre, nego kad se proslavi Isus, onda se opomenuše da ovo beše za njega pisano, i ovo mu učiniše. A narod svedočeše koji beše pre s njim, kad Lazara izazva iz groba i podiže ga iz mrtvih. Zato ga i srete narod, jer čuše da on učini ovo čudo. A fariseji govorahu među sobom: vidite da ništa ne pomaže, gle, svet ide za njim. A behu neki Grci među onima koji behu došli na praznik da se mole Bogu. Oni dakle pristupiše k Filipu, koji beše iz Vicaide Galilejske, i moljahu ga govoreći: Gospodine, mi bismo hteli da vidimo Isusa. Dođe Filip i kaza Andriji, a Andrija i Filip opet kazaše Isusu. A Isus odgovori im govoreći: dođe čas da se proslavi Sin čovečiji. Zaista, zaista vam kažem, ako zrno pšenično padnuvši na zemlju ne umre, onda jedno ostane, ako li umre, mnogo roda rodi. Koji ljubi dušu svoju, izgubit će je, a ko mrzi na dušu svoju na ovom svetu, sačuvat će je za život večni. Ko meni služi, za mnom nek ide,
I gde sam ja, onda i sluga moj neka bude. I ko meni služi, onoga će poštovati Otac moj. Sad je duša moja žalosna. I šta da kažem? Oče, sačuvaj me od ovoga časa. Ali zato dođoh na čas ovaj. Oče, proslavi ime svoje. Tada glas dođe s neba. I proslavio sam i opet ću proslaviti. A kad ču narod koji stajaše, govorahu, grom zagrmi, a drugi govorahu, anđeo mu govori. Isus odgovori i reče, ovaj glas ne bi mene radi, nego naroda radi. Sad je sud ovome svetu, sad će biti isteran knez ovoga sveta napolje. I kad ja budem podignut od zemlje, sve ću privući k sebi. A ovo govoraše da pokaže kakvom će smrti umreti. Narod mu odgovori, mi čusmo iz zakona da će Hristos ostati vavijek. Kako ti govoriš da se sinu čovečijemu valja podignuti? Ko je taj sin čovečiji? A Isus im reče, još je malo vremena videlo s vama. Hodite dok videlo imate, da vas tama ne obuzme. Jer ko hodi po tami ne zna kuda ide. Dok videlo imate, verujte videlo, da budete sinovi videla. Rekavši ovo, Isus otide i sakri se od njih. Ako je i činio tolika čudesa pred njima, opet ga ne verovahu. Da se zbude reč Isaije proroka koji reče, Gospode, ko verova govorenju našemu, i ruka Gospodnja kome se otkri. Zato ne mogahu verovati, jer opet reče Isaija, zaslepio je oči njihove i okamenio srce njihova, da ne vide očima ni srcem razumeju, i ne obrate se da ih isceli. Ovo reče Isaija kad vide slavu njegovu i govori za njega. Ali opet i od knezova mnogi ga verovaše, nego radi fariseja ne priznavahu, da ne bi bili izgnani iz zbornice, jer im većma omilje slava ljudska nego slava Božija. A Isus povika i reče, ko mene veruje, ne veruje mene, nego onoga koji me poslao. I ko vidi mene, vidi onoga koji me poslao. Ja dođoh videlo na svet, da ni jedan koji me veruje ne ostane u tami. I ko čuje moje reči i ne veruje, ja mu neću suditi, jer ja ne dođoh da sudim svetu, nego da spasem svet. Koji se odriče mene i ne prima reči mojih, ima sebi sudiju. Reč koju ja govorih, ona će mu suditi u poslednji dan. Jer ja od sebe ne govorih, nego Otac koji me poslao, on mi dade zapovijest, šta ću kazati i šta ću govoriti. I znam da je zapovijest njegova život večni. Što ja dakle govorim, onako govorim kao što mi reče Otac.